Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Mnogo se radujem što ću vam pokazati ovaj starinski i po meni najbrži i najukusniji način pripreme. Ovo je inače recept moje mame i nadam se da će vam se dopasti. Počinjemo sa pripremom od samog početka. Dakle, ovaj recept je i za početnike, mislim da svako može napraviti. Uzmite jednu malo veću šerpu, otprilike oko 4,5 litre. I sipajte 2 kašike brašna tako da pokrije dno. Zatim dodajte i ulje. Vidite da sad ja nisam mnogo ubrzala video. Mešajte, trebalo bi ovako da dobijete malo gušću smesu za zapršku. Kada se dobro rastopilo brašno i pomešalo, sačekajte da ovako blago porumeni. Vatra može biti dosta jaka. Kada porumeni, kroz nekih 2-3 minuta možete smanjiti vatru, zato što ćemo sada u ovom dijelu dodati slatko mlevenu crvenu papriku. S obzirom da je ja jako volim i naučila sam ovako, mi dodajemo jednu veliku supenu kašiku. Ako je vama ovo puno, možete dodati i manje. Kako je meni baka bila Mađarica, mi jednostavno obožavamo crvenu papriku i ukus ovog jela je fantastičan, barem po mom ukusu. Neprekidno mešajte da vam ne bi slučajno paprika zagorela, jer onda ništa nismo uradili. Potom je potrebno da dodate i pasirani paradajz. Može biti i paradajz sok, ali pasirani paradajz je odličan izbor. Potrebno je ukupno 500 ml, dodajte unutra neprekidno mešajući. Sada je dakle vatra na nekoj sredini, to će biti zaista dosta. Potom dodajemo i vodu da dobijete fini i jako gust sos, onako kako sam ja naučila i volim. Onda dodajte 3 čaše od 200 ml vode, dakle 600 ml vode. Vidjet ćete u nastavku gustinu sosa. Ukoliko vi volite malo ređe, dodajte više. Ako volite još gušće, onda manje. Po meni ovo je nešto, da kažem, idealno. Dobro promešajte, potrebno je da nema grudvice, neprekidno mešate kada dodajete vodu. Sada možete malo posoliti i 1 do 2 prstohvata soli. Biće sasvim dovoljno jer unutra dodajemo začinjeno meso koje će dodatno začiniti sos, pa da ne bismo slučajno preterali sa začinima. U startu je dovoljno da dodate ovoliko soli. Dobro zajedno izmešajte da se i so pomeša i ostavite da naš sos provri. Zato sam stavila na dosta nisku vatru, srednju, da bismo mogli da pripremimo meso. Počinjemo sa pirinčem. Spremite ovako jednu šolju od 200 ml i unutra dodajte pirinač. Ovdje ima otprilike oko 150 grama. Pirinač ja obavezno, kao što znate, operem iz nekoliko voda i ostavim da odstoji u toploj vodi. Sljedeći sastojak je crni luk. Ja ću upotrebiti jednu srednju glavicu crnog luka i kod ovog recepta je dosta bitno da kada sečete luk jako ga dobro isitnite da bude stvarno mnogo sitan. Pored crnog luka možete koristiti i beli luk. Ja ga ovog puta neću koristiti i moja mama ga obično ne dodaje u ćufte, barem u ovom receptu, tako da sad pravimo po receptu moje mame. U jedan sud možete dodati jedno cijelo jaje i po ukusu, ukoliko imate kod kuće malo paradajz pirea, pa to sve zajedno pomešajte. Zašto je ovo dobro? Kada dodate malo paradajz pirea, kada budete pripremali ćufte, odnosno kada budete izrađivali te kuglice, neće vam se lepiti za ruke, a i stvarno će doprinijeti jako lepom i finom ukusu, jer ovaj paradajz pire ima baš jako lepe začine i mnogo povrća u sebi, tako da baš u posljednje vrijeme volim da ga koristim i ovaj sastojak koji sam ja dodala, ovo nije po maminom receptu. Vi možete dodati i malo samo mlevene crvene paprike, to bi moja mama dodala. Unutra dodajem 500 grama usitnjenog mlevenog mesa, ovo je mešano mleveno meso, dakle malo junetine, malo svinjetine. Dodajemo usitnjen crni luk i začinjavamo. Dodajem jednu veliku supenu kašiku vegete, ovo je po mom ukusu,
i dodajem malo bibera sa belim lukom. Potrebno je dodati i neko začinsko bilje, ja ću dodati peršun. Bilo bi dobro da imate svež, ja uvijek imam ovako zaleđen koji je već unapred iseckan, pa ćemo dodati vrlo malo, ali kao zamena može da posluži naravno i suvi peršun. Procedite vodu od pirinča i dodajte unutra. Sada lepo sjedinite ovu smesu, stvarno je mekana i ispašće jako fine, mekane, ukusne ćufte. Već toliko lepo miriše onaj sos da jedva čekam da ćufte ubacimo unutra. Ja ću izrađivati otprilike ćufte neke srednje veličine, pa ću kao meru koristiti jednu supenu kašiku i tako ćemo raditi ćufte. A imate i onaj način u jednom od prethodnih videa gdje sam na papiru za pečenje dobro izradila meso pa onda napravila sasvim jednake ćufte. Eto, vi mi pišete da li ste isprobali taj način, stvarno je super, ali ukoliko nemate vremena ili vam se žuri, ovo je također odlična opcija. Možete koristiti i spravicu za sladoled pa da vam također budu jednake ćufte, samo što će biti malo manje. Kada ste ih sve izradili, naš sos taman je počeo da vrije, zato sam ga držala na dosta niskoj vatri dok nismo pripremili same ćufte. On izgleda ovako i ovo je gustina koju ja volim i tako sam naučila iz detinjstva i ovo mi je idealna gustina, a vi ćete naravno prema svom ukusu korigovati ukoliko volite malo gušće ili ređe. Sada možete temperaturu da malo pojačate, neka bude nešto iznad srednje i tako ćemo na taj način kuvati ćufte. Ne treba da bude ni mnogo jaka vatra, ni mnogo niska vatra. Polako dodajte jednu po jednu ćuftu, sve toliko lepo miriše i ovo je jedan od mojih, slobodno mogu da kažem, omiljenih ručkova koje sam obožavala u detinjstvu. Ne znam sa čime ih vi volite, da li sa pire krompirom ili recimo sa prokuvanom onom testeninom za špagete, s čime god, jako je ukusno. Možete sada da pokrijete i da ostavite da se kuva, kao što sam rekla, na temperaturi malo iznad srednje. Po ukusu, ukoliko imate kod kuće 1-2 babure paprike, možete ih slobodno iseckati na malo sitnije kockice i pred kraj dodati u ovo jelo. Naravno i ne morate, ali doprineće jako lepom i finom ukusu. Nakon 30 minuta, kao što ste vidjeli, pogledala sam kako stoje naše ćuftice. Svaku sam okrenula. S obzirom da je počelo dosta da vrije, ja sam smanjila temperaturu na srednju, a potom dodala i naše iseckane paprike, pa sve lijepo promiješala. Po želji možete dodati malo svežeg peršuna, pokriti i ostaviti da se sve do kraja lijepo skuva. Ostavite tako na srednjoj temperaturi da se kuva još nekih možda pola sata. Da bi sve bilo gotovo, kuvano meso, potrebno je otprilike ukupno 1 sat ili 1 sat i 10 minuta. Više od toga zaista nije potrebno. I ovo je stvarno jedan starinski način pripreme. Znam da mnogi meso kada prave ćufte malo prodinstaju na ulju, pa tek onda dodaju u sos i po meni lično tada ćufte budu tvrde. Ovo je način da vam zaista budu izuzetno mekane i evo sada ćemo ih zajedno probati da vidite kako su ispale. Također što se tiče sosa, vidite da je poprilično gust i ja obožavam baš ovakav. Nadam se da će se i vama dopasti, posebno ovaj jednostavan način pripreme. I hajmo sada zajedno isprobati ove ćufte. Pogledajte kako su mekane.
pirinač je omekšao, meso je skuvano i sve je toliko mekano. Ja sada nisam spremala pire krompir iz prostog razloga što ove ćufte pripremam dosta je kasno i spremam ovaj ručak za sutra, tako da ću sutra dan samo još skuvati krompir i napraviti ukusan pire i poslužiti zajedno sa ovim ćuftama, a za večeru moram svakako pojesti ove dve ćufte jer su zaista preukusne. Vi mi pišite kako vam se ovaj recept dopao, nadam se da ćete ga isprobati. Komadići paprike su se tako lepo skuvali i ovaj paradajz sos obogatili predivnim ukusom, tako da imate od mene jednu veliku preporuku. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno!